jednoj zemlji, u jednom gradu, u jednoj osnovnoj školi. Izbjegli smo i mene jer se situacije koje ćete videti dešavaju svakodnevno, na svakoj stopi planete Zemlje. Ja ukrala tvoj telefon. Stani, ostala si posljednja učionici, koliko sam ja videla bila si sama. I onda si pomisla, hej, pa moje roditelji meni ne mogu da priušte ni one neprekratne, pa zašto ne bih uzela ovaj njih? Aman, odakle meni tvoj telefon? Pa zaboravila sam ga učionici, a kad sam se vratila nije ga bilo. Hajde, vrati ga! A da pustite mi nju malo na miru? Od kada je došla, samo je vi provocirate. Šta je tebi? I nije problem u njoj, problem je u vama. Da ne smatate da vi ovim što radite u stvari omalovažavate sebe. Slušaj, ne mora Irena da bude jedina, možeš da budeš i ti tako da se gadim. Ma slušaj ti! Pusti je, nije vredna toga.
izvini Nina. To što si ti ustala na levu nogu i što si jutro smrzala sebe, a sad mrziš ceo svet, ja nisam kriva za to. Ja, iako sam siromašna, ja nisam zla i ne mrzim nikog. Mene su moji roditelji vaspitali, ako tebe nisam. Dobar dan. Dobar dan. Eto vidiš. Slušaj, mala, gubim strpljenje, zato mi odmah vrati moj telefon. Dobro, šta se to ovdje desilo? Ukrala mi je telefon i nešto mi uradi. Ne, nisam. Ti ukrala. Ovo ovdje! Nina, kako se to dešava kad neko misli da mnogo zna, a u stvari ne misli da treba? Nisam ti ja i ostali. Lepo bi bilo reći da je ovo kraj. Kraj mržnje za čekavanje. Ali nije. U nekim slučajevima ovo je tek početak. Mi imamo prava da slobodno živimo. Imamo prava na slobodu mišljenja. Mi imamo prava da znamo. Nismo krivi dok se to ne dokaže. Svi smo rođeni jednaki i svi imamo ista prava. Pa zašto onda i ne bismo poštovali prava? Poštujemo ljudska prava i učinimo ovu planetu boljim mestom za život.